Dobrodošli u Lion. Grad sa imenom Lava nastao je 43 godine pre Hrista i netom postao prestonica borbenih i pravdoljubivih Gala. Baš kao i Beograd, sagradivši kuću na ušću dveju reka i na svetskom drumu, Lion se obreo u svim mogućim sukobima. Ali i kada se po teretom verskih i imperialnih ratova klatio, baš kao njegov sugrađanin imperator Klaudije, ovaj grad je istrajavao. Rušen od Arapa, dizan od franačkih kraljeva, uzvišen od katoličke crkve, Lion je menjao pasoš. Nalazio se i u Burgundiji i u Borgonju, ali uvek kao prestonica. Epicentar slavne francuske kuhinje, podno vinogorja Božolea, ovaj grad bio je ljubimac francuskih kraljeva, što ga je do duše skupo koštalo. A znate li ovo? Svako iz ovog grada, koga biste odmah posle francuske buržoaske revolucije pitali, odakle si, odgovorio bih, naime, ovom gradu je zbog privrženosti monarhiji oteto ime na neko određeno vreme. Međutim, Lion je svoju čast sačuvao. Od buržoaske revolucije postaje jedan od najvećih univerzitetskih, a tokom Drugog svetskog rata i centar francuskog pokreta Otpor. Danas je Lion treći grad i drugi region po veličini i privrednoj moći u Francuskoj. Lion se razvija dinamično, ali ljubomorno čuva uspomenu na svoje najslavnije građane, kao što su braća Lumière, pisac Malog princa Saint-Exupéry, ali i na svoje istorijske saveznike, kao što je Srbija. Srbi u region Rhône-Alpes dolaze još od balkanskih ratova. Najbrojnija ekonomska emigracija ovdje od 60. godina prošlog veka imala konzulat sa klubovima po sistemu tadašnje SFRJ. Kod nas klub postoji, ja sam na čelu, ali članova nema. Nakon izuzetne humanitarne pomoći koju su ovdašnji Srbi uz asocijaciju Humanitas i mnoge druge pružali našim krajevima 90-ih, prve decenije novog milenijuma dolazi do kompletnog osipanja i dezorganizovanosti Srba, južne i centralne Francuske. Sad stajemo, nema ni jedna škola, nema više škole, klub i on izumire polako. Svi smo izostali, nema nešto ništa. Pokušaj da se iz ovog beznađa izađe napravljen je 23. maja, kada je osnovana Skupština Srpske dijaspore za centralnu i južnu Francusku. Za samo mjesec dana okupljeno je 50 mališana za školu koja se još uvek čeka. U stare snage pozvani su i mladi ljudi koji još uvek nisu zaboravili odakle potiču. Dolazak ekipe bez vize u ovaj region bio je povod za domaćinski doček i razmišljanje na temu šta dalje činiti. Mi imamo najveći problem je danas što su nam zatvorili konzulat u Lyonu. To je znači ko da u Paraćinu otprilike 35.000 stanovnika ostanu bez opštine, bez ičega. Znate, kad ljudi moraju iz Nica, iz Monaka, od tuda 1.100 km da idu do Pariza da napravi jedan pasoš. Ili neko dete se rodi, treba se upiše. Vi mislite da će neko da ide u Parizu da da 1.000 evra da upiše dete? Izgubit ćemo sve naše, neće više niko da uzme naše državljanstvo. Ljudi će da umiru. Kako ćemo te naše ljude da vratimo u našu državu? Oni koji imaju nasledstva ovdje da prima presu, to naš konzulat je to radio. Gospodine Jovaniću, ajde da budemo iskreni. Vi znate da Srbija nije jedna od tri najbogatije zemlje sveta. Znamo. Ne mora da stave 3, 4 ili 5, koliko što je bilo, 5-6 činovnika u Lionu, stave 2 činovnika u Lionu, ali da imamo našu kuću. Stalno su znali da nas zovu. Jedno vreme kad smo došli u Jugoslaviju, u Srbiji, platili smo mi više autoputa nego naši državljani. Posle Dafina, sve ostalo, uzeli nam pare. Čekajte, nije vam ova država uzimala pare sa jezdom i da... Ne, kažem da ne zaboravimo sve ono što bilo. Znači, danas idemo na bolje. Ali idemo na bolje sa jedne strane, s druge strane prekidamo to što imamo, što smo imali. Za vreme rata, za vreme Tita, za vreme rata imali smo konzulat u Lionu. Sad kad doćemo da uđemo u Evropsku uniju, kad treba da imamo neku našu kuću, negde nema nigde ništa. Postoji tu i problem školstva. Ja znam da ćete mi odmah reći država ništa nije uradila, ali mi kažete šta ste vi uradili? Mogu da vam kažem da smo se mi organizovali, da smo već upisali, imamo preko 50 dece od države Francuske, dobit ćemo i škole i sve što nam treba, ali da imamo ko će da vodi to. Naša država, naša matica ne sme da nas zaboravi, da zaboravi tu dečuliju. Taj ono dete koje ne svaća, koje ne počinje priča naš jezik, znači izgubljeno je. Ovo je privredno izuzetno bitan region u kome žive bogati ljudi, industrija je vrlo jaka,
Zbog čega se nešto ne radi na privrednim odnosima Srbije i... Zato što nismo, nije naša Srbija ništa dobila. Ja garantujem da svake godine bismo imali preko 2-3 hiljade turista. Govorimo o ovim termama, što se kaže, ove naše banje. Znate koliko ljudi Francuzi mogu da dođu da investiraju dole i da rade, da kooperišu sa našim? Ne možete da kažete da država ništa ne radi. Izglasan je zakon o dijaspori, osnovana je skupština dijaspore. Vi ste dobili svog delegata. Mi smo ga izabrali da dođe dole i sad sa njim imamo kontakt. Znači, on će moći, nadamo se da će i da ga slušaju, jer on će vjerojatno napraviti ono što se mi dogovorimo odavde, ali da li će ga neko slušati. Zašto vi zaboravljate sami sebe? U ovoj državi živi 200.000 Srba. U Parizu su izuzetno bitni, u Lyonu su jako bitni. Na Azurnoj obali ima strahovito bitnih pojedinaca. Zašto bismo morali čekamo da nam dođe neko iz Beograda da bi se to dogodilo? Pa zato što, znate vi, mi malo smo prvi rekli da smo mi izgleda malo prokleti. Da se razumemo. Da, ne, ali kažem, smijemo se. Ali ne znam zašto. Zato smo možda malo i zavidni. Nadam se da naša mlade osobe, naši omladinci, omladinke, da su oni pametni nego što smo mi bili. Zašto klinci beže iz naših klubova? Pa zato što nismo ništa napravili da ih povučemo sa nama. Šta smo radili do sada da se vraćaju sa nama? Da dolaze sa nama? Jesmo nešto radili? Ništa. Ni mi, ni naša matica nije ništa radila. Znači, danas je zadnje vreme, zadnji moment da ih upoznamo jedni sa drugim i onda da vidimo... Da pustite da sami rade, jasno. Pa normalno. Uz nadu da će se vaše reči i ostvariti, ja se zahvaljujem za vas. Ja se zahvaljujem i prvo hoću da vam se zahvalim, jer prvi put je neko došao da nas pita šta nam fali. Nadam se da se vidimo i dalje, da nastavimo... Da budem iskren, mi smo vam i najbliži. E, jeste, tako jeste.